Dobro jutro, dobri ljudi. Ima nešto u tome kad ustaneš ovako rano, uvijek te priroda nagradi. Mada je mene nagradila sada i nekom vetruštinom, brate, nije toliko toplo. Evo kakva je situacija ovde. Kapiram da rade ove stvari, da su tačne, jedino im sat ne radi. Sve u svemu, ovo je neki kraj zime u Egiptu, 7. mart. Zima isto kao i kod nas. Samo što je dobro poveći, brate, ovde malo da se ogreš. Pogotovo kad je hladno. To i kad nije hladno, pa se ne može na planinu, zar ne? Morning. Ranije bih se uvijek jezio ljudima što vole ove all-inclusive koncepte. Vidi, ispade mi ovo, brate. Kao, naš, dođeš tu i ništa ne radiš, blejš ovo, ono, onda kad sam dobio dete, shvatio sam da je daleko od toga da ništa ne radiš. Vidjet ćete u nastavku dana. Dakle, sve vreme juriš za detetom i onda ti je bukvalno ono dar veliki da ti je sve sređeno, da možeš ovako samo dođeš, popiješ čaj, brate, jedeš i tako dalje. Sad, brate, u Egiptu nema hladne vode, tako da nije bilo kupanja hladnom vodom, ali ova voda 20 stepeni može da posluži, s obzirom da ću jedno 20 dužina, a? Vidite kako izgleda početak, kraj, jedno 20 dužina, evo što je izgleda. Lepota života, da živim na moru, sigurno, brate, svako jutro. A u ovom trenutku nivo zahvalnosti što uopšte mogu da plivam na najvišem nivou. Pričao sam da sam slomio 6 rebara jedno mjesec i po dana. I evo kako je zarastalo, sve me više pušta da radim stvari. Ono, jedna od posljednjih stvari je plivanje na sreću u pravo vreme ovde za Egipat. Kad se tako slomiš i ono kad se desi tako neka situacija, tek onda shvatiš koliko u stvari treba da budemo zahvalni što smo živi, što smo zdravi, što možemo da se krećemo normalno i tako dalje. Oni koji mogu. Oni koji ne mogu, jebi ga, brate. Žao mi, malo kapiram, malo baš. Mislim da je vreme da se klopa, brate. Ako me neko bude pitao šta čitam, čitao sam Anđele i demone, sad čitam Da Vinčijev kod, brate. Jezda je onako popularno, ali gotivna je priča. Ko voli da čita romane, može. Da li sam zaslužio doručak? Realno da. Evo ga, vrate, doručak šampiona. Ko me prati neko duže vreme zna da jedem jaje i krompir. Ovdje sam ga pokvario s malo lososa jer je tu. Velika salata, ima i sira, to je to. Ne odstupam mnogo od toga čak i kad putujem. Ono, trudim se da uvek slično doručkujem. To mi daje sličan efekt u tog dana. Inače, bit će i slatkog doručka. Još nije došao onaj period kada prestajem da jedem gluposti. Malo pojedem, onako malo dodam. Iza mene je period kad sam dosta radio na tome da dobijem na masi. Boga mi, digao sam se za jedno 5-6 kila. Stigao sam čak do 96. Pričat ću o tome u nekom zasebnom videu, ali kao što sam rekao u ovom jednom Reelsu koji sam objavio pre neki dan, teško dobijaš na masi, čak je potrebnije da vodiš evidenciju o hrani, da meriš hranu, da ne znam ni ja, imaš sve vrste podsjetnika, nego ako želiš da smršaš, zato što realno ljudi koji hoće da dobiju na masi u fazonu su, ja jedem dobro, ali sve što radim opet ne vredi i tako dalje, u stvari realno je da oni koji teško dobijaju na masi, teško i održavaju taj veliki unos hrane. I to je nešto što sam uspeo u prethodnom periodu da promenim. Dobio nekih 5-6-7 kila i sad ćemo videti, naravno, dolazi leto, dolazi vreme čiste hrane, ono će se bukvalno desiti kad se vratim odavde, pa ćemo da vidimo šta će od toga da ostane. Voleo bih da ostanem onako, malo veći nego što sam bio ranije. Prijatno, ako jedeš i ti u isto vreme kad i ja. Gde su moje devojke, a?
Dobar dan. Ajo. Ja, prošle godine sam na istom ovom mjestu umirao od smeha drugaru koga dete vodi sve vreme po stepenicama. Rekao, to je takvo dete, 100%. Idemo, bato. Ajde. Samo stepenice. To je najbolja stvar na svetu. Ti da prtljaš. Bato, samo još da se nažderem ledene vode i iskido sam ga ko ludak novine, znaš ono kad kažu. Sad ostaje još samo espresić, nikad jači, s tim što sam prestao da pijem kafu dok sam ovde. U Egiptu realno nije neka kafa i ja sam sigurno jedno 2,5 mjeseca zaređao kafu. Evo, zato ima ko će da popije umjesto mene. Zaređao sam jedno 2,5 mjeseca, možda i 3 kafe i sad sam bio u fazonu, ajde da odmorim. I ono što mogu da kažem je da sam ono, prva 2 dana jutro u magli, bukvalno ne znam gde sam, ono, maglovito mi čelo. Bukvalno nisam znao gde sam i to mi je prvi put da ono odmaram od kofina i da mi je tako, a sad se osjećam baš dobro. Čim se vratim na najbolju kafu u grind, naravno, a tebi preporučujem da nekad odmaraš od kofina. Zato što onda kad odmoriš, pa prvo kad popiješ, shvatiš zašto si krenuo da piješ kafu. E, sad je vreme da se vratim do sobe, da popijem svoje suplemente. Njih trenutno ima baš dosta, brate. Neke, naravno, redovno zbog zdravlja, stalno pričam o njima, a neke zbog prirodnog podizanja testosterona. Uzeo sam malo da se zezam sa tim stvarima i baš sam pričao o tome na Instagramu. Ako me ne pratiš, zaprati me na Instagramu. Malo sam u stvari krenuo da pričam i pitao uopšte da li vi ljudi, da li vas zanima šta ja to trenutno pijem. Onda sam napravio post o tome, tako da to možeš da vidiš na Instagramu. A ja ću sad u suštini da uzmem kameru, da uzmem mikrofon i da malo popričamo o tome koje su to najčešće tačke spoticanja u treningu, zašto ljudi pre ili kasnije prestanu da treniraju, ne mogu da se vrate i onda naravno to znanje verovatno možeš da iskoristiš, da se vratiš na stare staze, da se vratiš samo na dobre staze ili jednostavno da napraviš preventivu, da ti se to ne desi, da osvestiš kako se to u stvari dešava. Mislim da je jako korisno i to je u stvari deo jednog predavanja koje sam predavao skoro. I oni su to shvatili da je baš korisno i svako je sebe prepoznao u nekom od tih modela. Tako da malo ćemo popričati o tome, pa idemo dalje. I kao što sam malo pre rekao, za potrebe jednog predavanja u firmi koja se bavi programiranjem, IT firma, dakle, na temu životnih navika, mentalnog zdravlja, fizičkog zdravlja i tako dalje koje sam držao, pre svega sam na početku apostrofirao neke tačke spoticanja i glavne razloge zašto ljudi u stvari prestaju da budu aktivni, zašto prestaju da treniraju, zato što smatram da je to jako važno osvestiti. I onda kad sam o tome pričao, pre svega sam ljudima objašnjavao da smo mi svi aktivni u tim nekim ranijim godinama života, evo moja Bibi je sad postala aktivna s 1,5 godinu i sigurno će to raditi godinama samo zato što je, kako mi to kažemo, hiperaktivna, jel tako, ima fiziološku potrebu da se kreće, ona se sad bukvalno nekontrolisano kreće sve vreme i to ono, krene u 1,5-2 godine i onda ide kroz osnovnu školu, većina nas i nešto trenira, bavi se nekim sportom u osnovnoj školi, dakle roditelji nas daju na neki sport i onda prva tačka spoticanja je kad se s tim prestane i kada ne nastaviš da se baviš tim sportićem ili to onako prirodno prestane na kraju osnovne škole ili eventualno u gimnaziji kada postaneš junior, ne uđeš u prvi tim i onda jednostavno nemaš gde dalje, jel tako? Još jedna tačka spoticanja može biti kad se završi gimnazija i upisuje fakultet, promeniš kraj, promeniš životni ritam i tako dalje, pa se ne baviš sportom. Naravno, sve to dolazi i ispiti, znaš, ono, ne spavaš noćima, ispitni rok, pušiš pljuge da bi bio faca, piješ kafe non stop i onda kao prestane to da ti bude kao prioritet i samim tim prestaneš da treniraš. Naravno, onda kada završiš faks, tu ide jedna velika životna promjena, treba da se zaposliš, jel tako, većina se zapošljava i onda neko ko je trenirao u podne, više nema vremena da trenira u podne, sad mora da ustane za posao, nije dovoljno disciplina, onda trenira pre posla, možda ne može da stigne posle posla i pogotovo kad krene pravi život, kad se osamostališ, kad dobiješ porodicu i tako dalje, tu jednostavno promjenu retki isprate sa time da su nastavili ili još pojačali trening, većina prestane da trenira, tako da eto, to su neke najčešće tačke spoticanja i kada sve to pogledaš, bez obzira
u kojoj si se tački našao, da tako kažeš, za sve je zajedničko, nemam vremena. Dakle, nemam vremena, ne mogu da stignem i onda možemo da se računamo u dva pravca. Od nemam vremena ili ide odlaganje, dakle, od prvog, od ponedeljka, samo još ovo da završim, samo još da zaradim pare, samo još da promenim posao, samo još da naučim ovu veštinu, da završim ovo školovanje i tako dalje. I onda idemo dalje, idemo dalje, idemo dalje i nikad naravno ne počneš, a onda drugi pravac, ekstremizam. Naravno, to odlaganje i ekstremizam se jako prepliću zato što ljudi verovatno u celom tom odlaganju očekuju od sebe da budu ono što su nekad bili. I onda u tom ekstremizmu ljudi žele da jednostavno treniraju opet dva puta dnevno, da treniraju svakog dana, da budu u tome ozbiljni i tako dalje, što najčešće nije realna priča. Znači, pitanje je i da li je potrebno da to radiš u nekom tom stadijumu života, ne moraš da treniraš kao kad si bio klinac ili kao kad si bio profesionalni sportista, ali uopšte taj pristup sve ili ništa. Dakle, ja ili 100% zdravo jedem, ustajem u 7, odmah treniram, jedem samo meso i povrće i tako dalje, ili ništa, jedem kao provalija, ne pazim na sebe. Taj pristup ne radi, ne funkcioniše i čak i da uspeš jednom, dva put, tri put da se vratiš na ovu zdravu stranu, četvrti put se nećeš vratiti i svaki put će ti biti sve teže i teže dok tog četvrtog, najviše četvrtog puta, ali najčešće prvog, drugog, ne uspeš. Dakle, iz cele ove priče treba da zaključimo da se sve broji i da sve dobro što možeš da uradiš za sebe treba da uradiš juče. Ako ne možeš da stigneš juče, pošto je danas već stiglo, onda probaj to da uradiš danas. Ako ne možeš da stigneš da treniraš 3 put nedeljno po sat, treniraj po 5 do 10 minuta, napravi neku tabatu, napravi neku aktivnost, šetnju, lagano, trčanje ili bilo šta. Bitno je samo nešto da napraviš, zato što to, osim što te mentalno programira na dobar način, to definitivno i jeste neka dobra stvar. Plus, sa druge strane ekstremizma, ukoliko ne možeš da stigneš totalno da se organizuješ oko ishrane, da jedeš totalno zdravo i tako dalje, možeš sigurno da ne jedeš toliko gluposti, da ne budeš u fazonu, ono, danas je četvrtak, ali ove nelje sam već loše jeo, sad ću da se razvalim za vikend, pa ću onda od ponedeljka da jedem dobro. Siguran sam da su se mnogi prepoznali u ovome, ali ajde da ne smaram više na ovu temu, mislim da sam poslao jasnu poruku. Dakle, uradi sve što možeš za sebe kada su dobre stvari u pitanju. Već danas, gradi malo po malo, radi sve više i više. Nemoj od sebe da očekuješ neke ekstremne stvari u početku, ali ne kažem da ne treba da gradiš do nekih ekstremno dobrih stvari u jednom trenutku i znaj da se jednostavno sve broji. Dakle, u životu se ne broje oni ekstremni periodi kad si jako trenirao, kad si bio super, kad si bio dobar prema sebi, jer većinom oni ne uspevaju ukoliko imaju ovih drugih perioda, nego si ti prosek svega što radiš, dakle prosek koliko si trenirao, koliko si jeo, koliko si bio dobar prema sebi i na kraju to sve kad sabereš, to je jednostavno to. Dakle, zaključak, treniraj pametno, živi svesno i sačini svoj život od svesnih i umerenih i zdravih izbora. Idemo sad dalje, malo kupanja i onda naravno trening, jel tako? Ekipa za džim, svi na okupu. Stigli smo do kraja ovog videa, kao što vidite, dorada mala. S obzirom da nemam šta da radim, brate, u ovom džimu, mogu da upucam kvadove dodatno. Jao!
Nadam se da vam je ovaj video bio gotivan. Nadam se da ste nešto izvukli iz njega. Nadam se da imate neko da vas podrži ovako, kao ova mala meni što smeta. I što da vam kažem, osim, uradite nešto dobro za sebe što pre. Ako ne odmah, onda već sutra ujutru. I ne mora mnogo, za početak samo malo, jer se sve piše. Vidimo se u sledećem videu. Ajde, čao.